To je dakle priča o selfijima, ali ne samo selfije, već i brojne druge novotarije. Čine ovo vreme mnogo drugačijim od onog u kome smo mi odrastali, pa će tako današnji klinci, oni koji su danas mala deca i koji tek treba da se rode, živeti u znatno drugačijem promenjenom svetu za koji će neko morati prosto da ih pripremi i upozna sa svim novinama. Međutim, neke stvari će uvek ostati takve kakve jesu, odnosno uvek će važiti. Zato mi danas govorimo o onom najvažnijem i onom što važi za sva vremena, a to su deca i njihovo pravilno odgajanje. Naravno, na ovu temu, kao i obično, razgovaramo sa Milicom Bugarin iz grupe za podršku dojenju. Milice, dobar dan, dobrodošla u Bela mi popodne. Dobrodošla u Bela mi popodne. Poseban pozdrav i za Simonu, koja polako odrasta kroz popodne. Svaki sljedeći put kad je vidimo... Simona, koliko imaš godina? Sve veća i veća, mi sve stariji i stariji. 5, jel da? Dobro. Milice, dva važna događaja svet, a i Niš slavi ove nedelje. Nadam se da sam dobro zapamtila, od 1. do 7. Svetska nedelja dojenja, od 4. do 10. U avgustu svetska, sada je nacionalna nedelja dojenja, od 4. do 10. nedelja nošenja dece. I pošto smo o dojenju govorili dosta, ja bih voljela da krenemo upravo od ovog nošenja dece, jer je pogotovo za one žene koje se još nisu ostvarile kao majke potpuna nepoznanica šta tu ima da se filozofira. Jel tako? Međutim, ima mnogo toga što treba znati. Mislim da mame ovde ne znaju tačno koliko je bitno nositi svoju bebu. Veoma lako ih ubede da treba dete da se pusti da plače, ono je manipulator, ostavite ga, ono će navići na ruke, a to uopšte nije tačno, jer novije istraživanja su dokazale, kao prvo, evo mogu povezati ova dva veoma bitna dana, nacionalnu nedelju dojenja i nošenje dece, izgleda da nisu slučajno jedno do druge, prepliću se, zato što se bolje uspostavlja laktacija. Eto, to je jedna od veza, znači kod nošenih beba, kontakt između majke i bebe. Ali da li možemo da odredimo neku granicu? Koliko je dovoljno da posavjetujemo sve majke koje nas sada prate? Dovoljno je koliko je dovoljno da nosimo svoje dete? Beba, eto, na primjer, meni je... Za sve one koje ne mogu same da odrede koliko im je neophodno, nego bi voljele da čuju vaš savjet. Koliko je potrebno? Meni je bilo neophodno stalno, jer sam imala 2 male dece koje su zahtevale pažnju i apsolutnu posvećenost, šetnju, i dok je beba bila mala, bukvalno je nošena non stop. Mogla sam da skuvam, da sašijem nešto šta treba da snima i to sve s bebom. Evo šta kažu istraživanja. Bebe koje roditelji češće uzimaju u ruke i nose ih svuda sa sobom, u prodavnicu kada su tu gosti i tako dalje, uključene su u sve aspekte života još u najranijem uzrastu. Samim tim bolje će se razvijati u društvenom, emotivnom i fizičkom smislu. Dakle, prosto bolje će se uključiti u društvo kada bude odrasla osoba. Tako, Milice, mi sada vidimo jedan snimak. Ja ne znam koliko sam ja pogodila temu, odnosno proizvod koji je u pitanju. Na koji način sve možemo koristiti ova pomagala za nošenje dece i da li se to preporučuje ili ne i kako se ovo u ostalom zove? Ja bih prvo rekla, ovo što vidimo, to je elastična marama i ona je dobra za nošenje bebe pa do nekih 8-9 kg, mada ima da je testirana i na 15, ali mislim da bi trebala neka čvršća marama. I za ovako male bebe, pored ove marame koja može da se veže i celog dana mama da je nosi, znači ne mora da je montira i ovo što vidite da se vezuje i neka praksa treba, u stvari onda se brzo veže, ali ona stoji i ova mama dobro vezuje bebu. Da, mame se uglavnom plaše da im ne ispadne beba. I da li je uvek bolje nositi bebu ovako ispred, da ima sa majkom kontakt, da mogu da se vide, ili možemo bebu nositi i na leđima? Dok je beba mala, dobro je da se nosi tako, znači ispred, može na boku da se nosi kasnije kad počne da sedi, ili na leđima, znači od negde 8. meseca života. I bitno je, vidite nogice kako stoje, da budu raširene. Mnoge nosiljke su sada neispravne, one koje kupujemo i možemo da vidimo roditelji da u njima nose decu, jer nogice stoje na dole. Znači vidite da je beba kao u sedećem položaju, jako je mala, nogice su široko oko mame, a često se nose bebe kod nas da su okrenute ka napred, što je veoma neispravno. A ovo je za bebu prirodan položaj. Postoje, ova beba može tako mala da se nosi i sa nogicama unutra, ali se što pre preporučuje da se nogice izbace vani, znači žabica položaj unutra. A Milice, šta biste rekli majkama koje kažu pa ne mogu ja ceo dan da nosim dete, prvo nisam u mogućnosti zato što moram da radim i da obavljam sve ostale obaveze, treba dete malo da se osamostali, pustit ću ga, neka spava, neka plače, pa kad se umori od plakanja prestaće da plače, prosto dete od ranih nogu treba da stvori neku svoju individualnost. Mogu da kažem da će dete najveću individualnost i samostalnost stvoriti kroz
nošenje. To sam videla sa svojim trećim detetom. Nažalost, prvo dete sam, uglavnom, pošto je suprug bio u Beogradu i tamo radio, čuvala sama i nisam čula za marame. I onda sam, pošto živim na 4. spratu bez lifta, mučila se kako ću da izađem. Bukvalno sam se osjećala izolovano, zato što eto nekako nije došao proizvod do mene, ne priča se toliko, ne nosi se deca toliko. Probala sam kengur klasični, koji mi nije bio nikako udoban u odnosu na maramu, u kojoj sam se divno osjećala. Znači, na našem tržištu postoje 2 proizvođača elastičnih marama i 1 proizvođač cvilenih marama je u procvatu, a u inostranstvu već mogu se nabave sling marame, mei tai marame, to su drugačiji tip vezivanja marama i koje mogu da se koriste lakše. Nisu proizvođači, da ne misli naš marketing, dakle to su vrste. Ne, to su vrste marama, znači ring sling i marama sa prstenovima. Je li isto važi za kolica? Mei tai. Da je bolje da budu okrenuta ka majici? Pa ne znam, za kolica ja sada kada bi me neko pitao uvijek bi izabrala marame, a kolica tek možda kad dete prohoda pa želi malo da šeta, malo u kolicima, malo u marami. Znači ja više uopšte do 6. meseca, pa možda čak i duže, negde dok beba ne propuzi, pa čak i prohoda, ne bi ispuštala bebu iz svojih ruku. Jer kažu da bebe, pogotovo u periodu grčeva i te male bebe, 43% manje plaču po nekim istraživanjima preko dana, a 51% tokom noći, da te bebe imaju manje grčeva, da te bebe, na primjer, za nedonoščad je veoma bitno kengurisanje ili nošenje beba. To kod nas čini mi se da još uvek ne postoji, da inkubator jedin... Razvijaju motoriku, baš o tome smo govorili na samom početku popodneva. Razvoj, onda te bebe, ukoliko su stabilne, se nose tako, znači privežu se na mamu, a ispod 2 kg imaju 51% šanse da umru, zato što su prevremeno rođene, zbog bliskosti sa mamom. Čak može i tata da se veže sa bebom. Bitno je da su u bliskom odnosu beba sa nekim, najbolje s mamom. Da, kaže, otkriveno je i da nošene bebe provode više vremena u stanju tihe budnosti koje je optimalno za učenje. To zanimljivo. Milice, nije nam ostalo mnogo vremena, taman toliko da na samom kraju kažemo na koji način će Niš obeležiti. Ukoliko mama doji bebu, to je nešto najlakše u svetu. Na koji način će, kažem, Niš, odnosno vaša grupa, obeležiti ove 2 nedelje, 2 važna datuma za decu i gde sve žene koje i dalje nisu došle do vas mogu da vas nađu i da se informišu? Otvorili smo i novu jednu grupu, pored Nišlike koje podržavaju dojenje. Otvorili smo ćaskalište za mame iz Niša zato što je počelo da se javlja puno pitanja koje nisu vezane za našu usku temu i onda tu možemo da pričamo o prirodnom roditeljstvu, obavezujućem roditeljstvu i ja ću se potruditi. Pošto jedna još drugarica iz grupe, ona se malo više pozabavila maramama, ima 1 dete, ja sa 3 ne stižem na svim poljima, samo nošenjem podržavam, ali gledat ćemo, eto možda u toku trajanja ove nedelje nošenja da napravimo jedan skup gdje ćemo moći da isprobamo marame, ergonosivke, ergonomski ispravne, koje liče na kengur, ali nisu kengur. Bolji položaj, kao što smo vidjeli na ovom snimku. Moći je da se isproba, verovatno, samo ako ne stignemo sada, bit će mame obaveštene u grupi kada će to biti. Taj ring sling, nosilke, elastične. Majčinstvo, konstantno. Na samom kraju bih htjela da kažem da Simona ima divno nalakirane nokte. Kaži mi ko ti je ovo namazao. Nije mama, sama si Simona. Morate da joj pomogneš sa svojom, Ana. Je ti mama namazala? Ne, sama. Svaka čast. Sama. Svaka čast. Svaka čast Simoni, svaka čast Milice i grupi za podršku. Hvala lepo na današnjem gostovanju. Koja pomaže mladim i možda ne tako mladim mamama, zašto da ne. A mi pomažemo u popodnevu domaćicama i to danas zaista domaćicama i onome što domaćice najviše vole, odnosno svaka žena, bilo da je domaćica, karijeristkinja ili bilo šta drugo. Mora da ima neku obuću. Obožava cipele, prosto u nečem se mora hodati, a to nešto trebalo bi malo da izgleda i lepo. Nekada izgleda suviše lepo, pa ne stignemo da proverimo da li nam je dobra veličina, nego zaletimo se da kupimo jer su nam se cipele mnogo dopale. Kada dođemo kući, žuljevi su već tu. Šta tada raditi? Evo nekoliko trikova. Niste odoleli lepim kožnim cipelama. Kupili ste ih iako su vam bile malo tesne, očekujući da ćete ih razgaziti. Ipak, posle 30 minuta provedenih u njima, shvatili ste da nisu bile baš toliko vredne bolova, a za žuljevito stopalo i druga komotnija obuća može da postane problem. Ne očajavajte, već preduzmite sledeće.
Kožne cipele možete brzo da omekšate i proširite pomoću fena za kosu. Potrebno je da ih dobro zagrejete nekoliko minuta i kada osetite pod prstima da je koža postala mekša, napunite ih debelim čarapama. Možete i da obujete debele čarape, a zatim uđete u cipele i šetate po kući dok se koža sasvim ne ohladi. Efikasan je i sistem hlađenja. Kese za zamrzivač napunite vodom, dobro zatvorite i stavite u tesne cipele. Potom ih obmotajte u platno i sa sve kesama u njima stavite u zamrzivač. Držite ih najmanje nekoliko časova. Za to vreme kese će se zalediti, a led će raširiti cipelu. Tako smo od starih dana doputovali do beba i do dece, do samog početka, ali se na trenutak ponovo vraćamo u staro.